Teste ljudi, znači još jedan epizod je Minecrafta, ovo je epizod da igrat ćemo na serveru Mineplex, igrat ćemo Turfwars, što znamo, i mnogo će da bude dobro, jer imam premium account, fuck yeah. Jako imam sad 17 subscribera, znači još malo pa 20, ali vidjet ću da izbacim malo pre epizodu, pa nećem subscriberi. Čekam jednog mjesec dana da mi dođu kurac. Vidite što čujem. Moja omiljena mapa, moj omiljeni tim, sve kako treba. Što ovdje ovako i onda... Da. Znam tačnu taktiku za gradnju Minecrafta. Gledajte to. Ne, igrao sam dosta već 2000. Kupio sam se skoro svašta, znaš. Igrao sam kao njim. Prvo ćemo da se bijemo sa njegovim kako se zove. Ćemo praviti moj. A da, jo. A here. A nećeš ga neki sad. Mislim. Hđi. Šta ovo treba predstavljati? Daj, ne znam koga gađam. Čudo da sam živ. Pa sad, opa. Pa onako se ne mraču na mene. Vidi ovo, ja bot. Čas. Vutra. Igramo još jedno. My bloody Turf Master 2000. Još 4. Aha, 4 pobjede i dobijem valjda 3000 gamesova, haha. Koliko smo dobili pare? 10. Wow. Imamo 360 stepa, kurac. 300. Yeah. Ovog sam malo preubio. Zadnju kolja. Parkour. 8. Bloody, my bloody. Let's go. Oh, my favorite. Da, sad su mi ja ne, ovo mi je najgore mapa. I hate this map.
Jedino ne volim... A, nije to ta. Ima jedna što ima tron i kad ja govorim kralja. A da, ja bi se... A, nije... Tako. Da. Ja volim da gradim, ja volim da gradim. Imamo kuća. Pa i sad... Bim ti. Nećeš mene, ne. Ne. Vidi ovo. Jao. Jedi se, bre. Ok, samo smireno, samo polako. Šta je, bro? Bogdan Games. Ja njega labam, u mene kamenom. Pojali su nas. Ajde strela, majku ti. Pa i sad ovo. A nema ni kuć. Vidi ovo. Ajde, ne dajte se. Ovo je prvi put vidim da stane jadna mi da je svojim. Bože. Ništa, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Neću govorim sebi, dobro što se tiče ove epizode. Znači, prvo na Mindplexu i